Moje sledeće goste spojila je ljubav i muzika, mogu tako da kažem, ali najbolje će vam ispričati oni sami. Sa mnom danas Bogdan Čavić, bečlija da kažem, prvo sam bečlija, mada sam prva trebala damu, a Katarina Reneć. Katarina Ranić. I možemo da dodamo Čavić. Evo, ovo je novo pečeni bračni par, ali ono što ja nisam htjela da pričam samo o par, nego i o muzici. Oboje su akademski muzičari, ali da prvo čujemo kako ste se vi spojili, ko će da priča? Posle koliko godina? Evo, ja ću da počnem. Da, evo. Pa eto, mi smo se poznavali već dugo, odnosno poznamo se već dugo. I sreli smo se posle samo 29 godina. Dobro. Koje su eto tako proletele. Da. Inače, poznali smo se iz srednje muzičke škole i tu smo eto, bili i svirali zajedno i tada smo se simpatisali. Zajedno ona se sudbina razdvojila. Njega u pravcu Salzburga na studije, a mene u pravcu Hamburga također na studije, gde su mi roditelji bili. I onda, eto tako, prošlo je tih 29 godina i ponovo smo se sreli, jer smo poslušali našu decu, najstariju. Priključili smo se na Facebook i eto, tako smo se pronašli na Facebooku i od tada nismo se nerazveni smo. Bogdane? Pa ne samo da smo privatno postali par i zajednica, postali smo isto tako povodom toga što upražnjamo istu profesiju i u profesionalnom smislu, što znači da smo se nekako ujedinili naše interesi prema muzici, umetnosti i uopšte pogledi na taj ceo svet. Tako da se upravo radi intenzivno na nekim nama jako bitnim projektima i želimo tu da zajedno, koliko privatno, znači i u poslovnom smislu, ostanemo jako verni jedno drugome, znači želimo da nastupamo zajedno i tako dalje. Vaš zajednički projekat, odnosno nastupate pod jednim imenom, to je Alianse Muzikale, sam dobro rekla. Dobro, pa sama reč, pa tu govori savjet, ujedinjenje. Nije osiguravajuće društvo, nego je ujedinjenje muzičkom smislu. Jeste, i kada sada mi ovde u Beču ili širom Evrope gde sve nastupate, pročitamo Alianse Muzikale, ali šta sada gledalci, odnosno posetioci mogu da očekuju? Evo, ja bih dodao samo još uz to što je bitno sjedinjenje u principu ne samo nas kao persona i umetnika, nego i muzike. Jednostavno, želimo da prilagodimo klasičnu u prvom smislu muziku, Vivaldi, Mozart, Beethoven, pokušavam ovim remiksovima i aranžmanima da prilagodim današnjosti. A tu ste se podelili. Yes. Katarina je zadužena za klasičnu muziku, ali tako? Jeste, u izvođačkom smislu. To je moja dužnost za sada samo, jer sam ja počela malo da eksperimentišem u pravcu stvaranja aranžmana. Imam dobrog učitelja. Da. Za sada, da, moje su kompozicije koje preferiram su klasične, znači remiksovi klasičnih hitova, kompozicija večitih. A Bogdan radi više u eksperimentisanju sa aranžmanima hitova, znači iz žanrova koje... Pa to, ja sam prvenstveno u jednom tekno swingu stilu koji je sada pre nekoliko godina postao popularan i aktuelan. Ja se bavim, svirao sam sa mnogim ljudima više u tom smeru, isto violinistički, znači swing i jazz, tako da pokušavam te elemente da ubacim lično u moj taj repertoar, koji je naravno deo ovoga celog svega, celog projekta, gde Katarina više radi na tom klasičnom delu, a ja na nekom slobodnijem ili na nekom, da kažemo, nekom jazz swingu, moderno obrađenom house. Ja jedva čekam. Da čekam, kako to znam. Ja jedva čekam. Ali evo, samo još malo. Pripremamo, radimo na CD. Radimo na CD. I CD. Biće za jedno određeno vreme, pa ćemo obavestiti. Da, da im bude premijera kod mene. Može? Može, sigurno. To dogovoreno ovako pred gledaocima. Sigurno. Vi sada živite...
Na relaciji Beograd-Beč. I kako to sad izgleda? Uzbudljivo i dinamično. Pa, nikad nije dosadno. Jeste, nije lako. Mnogi sigurno ljudi znaju da nije jednostavno. Međutim, tako je i moramo se suočiti sa tim činjenicama da je to tako sada u trenutno. Jeste, dok se neke stvari ne... Postoje deca koje idu u školu i tako da ako ne možemo jednostavno tamo voditi iz tih razloga isto tako. To da, nisu problemi, to su, to da, su da, činjenice. Da, jeste. Ukupno samo petoro deca. Ukupno petoro, jeste. Aha, pa to je... U raznim uzrastima, jeste. Neko spajanje isto i familija, apropo alijons. Da. Da kažemo, eto da, i to. Eto i to. Ja se nadam da ćete i to završiti, pošto ste sve ovako lepo spakovali da. Na brzinu. Negde ste se čekali na razdaljinama i evo spojili ste se. Pošto ja iz sobstvenog iskustva znam da veoma dobro može da funkcioniše i ljubav i posao. Može, jeste. I sigurna sam da će to sve biti uspešno. U dobru organizaciju i međusobno poštovanje, apsolutno. Jeste. Eto, to možemo da potvrdimo i ja jedva čekam sada. Šta ćemo čuti? Sada ćemo čuti mene kao izvođača, Bogdanu Vremix. Moj aranžman jeste... Vivaldijev Štorn, Oluju. Oluju, Vivaldijev Godišnja doba, jeste. Idemo.